Ovo nam je prva četvrtina, ako mogu tako da kažem, koja se zove zima. Preksinoć smo bili u Aleksandrovcu, sinoć u Račkoj, večeras smo u Blacu i predstavit ćemo se raznim igrama kako sa teritorije Srbije i svi građani koji žive u Srbiji, isto tako i sa teritorije van granica Srbije, tamo gde su naseljeni Srbi. Pa, u ovoj našoj 71. sada već sezoni mi smo rešili malo da napravimo jedan drugačiji pristup i da napravimo taj jedan serijal četirigodišnja doba turneja širom Srbije, tako da je ova prva iz tog serijala zimska turneja. Došli smo u Blace sa jednim programom koji publika do sad nije imala prilike da vidi. Mi uvek nekako volimo da taj naš program organizujemo tako da publika ima priliku da prošeta kroz zemlju i region, da vidi, dakle, i koreografije i pesme i muziku naravno iz cele zemlje, tako da svaki put pokušavamo nekako da publiku zajedno sa nama povedemo na jedno malo putovanje kroz zemlju i region. Jeste, da, to je program koji mi, u zavisnosti naravno od tehničkih mogućnosti, međutim ovde je zaista scena fenomenalna, imamo jedan stvarno atraktivan program. U slučaju da nema tako dobrih uslova kao što su ovde, onda radimo jedan malo više pevačko-igrački deo, ali bit će naravno u programu uvek isti, tako da pokušavamo ne samo program, nego i uopšte celo produkciju da svuda gde nastupamo, publika ima priliku zaista da vidi onako na onaj način na koji mi to radimo inače, tako da će tu biti jedan mali novi pristup koncertnoj prezentaciji ove naše umetnosti sa nekim video najavama, sa jednim specijalnim svetlom i dizajnom tona, tako da mislim da će publika da uživa. Mi svakako uživamo svaki put kada nastupamo, tako da sam siguran da će publika večeras da ima priliku da uživa. Pa, nažalost, kada su ovakve turneje u pitanju, mi zaista dođemo u nekako na vreme da sve stignemo da obavimo i to nam je prioritet. Stignemo malo i da prošetamo, međutim, primarno je naravno ono što spremamo za publiku, tako da nam je to uvek prvo u fokusu.